Jedan od najvažnijih poslova gospodine Vidanoviću u poljoprivredi svakako jeste prikupljanje hlebnog žita. Evo prilike da kažemo sada najpre kako je stanje pšenice i prema vašim očekivanjima i saznanjima kad se može očekivati ovaj najvažniji posao u poljoprivredi. Pa žetva će najverovatnije početi za jednu nedelju dana. Još uvek nije počela žetva hlebnog žita, skidaju se ječam, ovaz i tritikala, to su usevi koji idu uvek ispred žetve hlebnog žita. Mi na našem oglednom polju planiramo, znači, za 10 dana žetvu, imamo negde oko 3 hektara pod pšenicom i imamo oglede sa ječmom, sa tritikalom, sa ovsom i raži i sa ogledima moramo, znači, da radimo drugačije nego kad skidamo hlebno žito, zato što ogledi zahtevaju da svaki deo sa posebnom jedinicom bude posebno skinut, jer tu se rade merenja i moramo, znači, poslati izveštaj institutima koji su nam, sa kojima imamo saradnju, ugovornu saradnju, da posle žetve na neki način govorimo o prinosima koje su njihove sorte pšenice, ječma, raži i tritikalija dale. S obzirom na, ako tako bar mogu da kažem, najblaže rečeno čudne vremenske prilike ove godine, kako je stanje pšenice? Stanje pšenice je zadovoljavajuće. Ja se nadam i neki prvi parametri, pokazatelji govore u prilog tome da će prosek biti veći nego prošle godine. Mi smo prošle godine na nivou pilotskog okruga imali 3,8 metričkih centri po hektaru, što znači da je negde blizu 4000 kg bilo po hektaru. Ove godine biće parcela sa 5 pa i više, znači 1000 kg po hektaru, tako da ja se nadam i verujem da će ova godina za hlebno žito biti bolja nego prošla. Svedoci smo da su u dva navrata nepogode uticale na to da je pšenica ili ječam polegao. Međutim, ukoliko se bude pažljivije skidao prilikom kombajniranja, to neće uticati na prinos, jer je zrno naliveno i dobar je kvalitet kako pšenice, tako i ostalih kultura koje se sad skidaju. Što se tiče našeg oglednog polja, opet se vezujem za nas, izuzetno je dobar bio ogled i dobra je bila pšenica u ostalom delu. Naravno da ćemo mi i ove godine to skinuti pažljivo i pokušat ćemo da, znači, poljoprivrednim proizvođačima koji to žele zamenimo pšenicu za kukuruz, jer na našoj reproduktivnoj farmi više trošimo kukuruz za iskreno ovaca nego pšenicu, ječam ili ovas. Tako da svi zainteresovani proizvođači koji to žele ne moraju se odmah javiti, mi ćemo napraviti raspored zamene i na neki način ćemo izaći u susret poljoprivrednim proizvođačima i u tom delu. Opet kažem da na nivou Pirotske opštine će ove godine verovatno prosečni prinos biti 4-4,5, bit će parcela i sa 5 pa i 6 hiljada kilograma po hektaru. Pšenica je imala dobre uslove, da nije bilo ovih nepogoda, verovatno da bi možda prinos bio i malo veći, ali nadam se da će i organizacija i štab za žetvu uraditi svoj deo posla i da će se parcele i usevi skinuti u optimalnom roku, jer vidite i sami kako je vreme, moguće su, znači, nepogode i u narednom periodu, tako da ne bi bilo dobro da se sad, kad je već došlo pred kraj, na neki način desi nešto da neko od poljoprivrednih proizvođača na svojoj parceli, znači, bude sa uništenim prinosom, da nepogoda, grad ili nešto već šta može da se desi, odnese prinos. Kombajnera će biti dovoljno, cena će se odrediti kao i svake godine i ja se nadam da će u optimalnom roku ovaj posao biti urađen na zadovoljavajući način. Ono što takođe hoću da vas pitam, s obzirom da kažem, vaša poljoprivredna savjetodavna stručna služba igra jako veliku ulogu kada reč o razvoju poljoprivrede u našem kraju, vreme godišnjih odmora. Verujem da na osnovu ranijeg iskustva i ove godine, ipak poljoprivrednici neće biti ostavljeni sami sebi, nego će biti savjetodavaca i tokom leta.
Mi svake godine imamo plan korišćenja godišnjih odmora, s obzirom na znači, potrebe savjetodavaca na kolegijumu. Svako od njih kaže na neki način svoju potrebu za korišćenje godišnjeg odmora, s obzirom na to kad i u kom vremenskom periodu imaju određene aranžmane za one koji odlaze na letovanje, ima oni koji žele da završe svoje neke privatne poslove, ali u svakom slučaju da će služba raditi nesmetano čitavog leta, mi ćemo znači imati dovoljan broj savjetodavaca na terenu, pratit ćemo i žetvu jer moramo imati izveštavanja i iz ratarskog i iz voćarskog vinogradarskog dela, šta se događa sa usevima, tu je i PIS, očitavanja su svakoga dana, tako da godišnji plan znači savjetodavstva se realizuje, poseta odabranim lider i fadan gazdinstvima je također nesmetena. Svaki savjetodavac mora u svakom kvartalu ove godine da ima određenu aktivnost, znači ne može da to odradi u narednom kvartalu, nego mora ono što je zacrto u tom kvartalu da bude odrađeno u drugom, trećem ili četvrtom kvartalu, a sad ukoliko ima nekih nepredviđenih okolnosti kao što je bolest, ne daj Bože ili nešto drugo, onda se tek prebacuje aktivnost za neki drugi kvartal, ali znači svi savjetodavci nastoje da svoje aktivnosti usaglase sa godišnjim programom i mogu da kažem da ćemo i ove godine kao i prethodne imati jedan projekat preko Ministarstva poljoprivrede i zaštite životne sredine. Ove godine će to biti projekat izrade biznis planova za poljoprivredna gazdinstva, pošto ćemo najverovatnije u jednom doglednom vremenskom periodu i mi biti aplikanti za pristupne fondove Evropske unije. Nije loše da svaki od poljoprivrednih proizvođača zna da popuni određeni formular, da na neki način uradi najjednostavniji biznis plan i mi ćemo uraditi projekat izrade biznis planova iz svih linija proizvodnje, znači stočarske, ratarske, voćarsko-vinogradarske, povrtarske, da bi poljoprivredni proizvođači znali, mogli i umeli da sami za sebe izrade biznis planove, naravno uz našu pomoć, nesebičnu našu pomoć. Kao i do sada. Kao i do sada i da mogu znači na neki način da participiraju i kod ministarstva i kod lokalne samouprave i kod pristupnih evropskih fondova da dobiju znači određena sredstva koja će biti na raspolaganju. I htio bih opet iskoristiti priliku da vas pitam, znači po tradiciji u jesen slede dani krompira i dani kukuruza. Mi smo održali dan polja strnih žita, imamo po godišnjem programu dan polja krompira i dan polja kukuruza, to ćemo uraditi negde sredinom septembra za dan polja krompira i krajem septembra pred žetvu kukuruza, dan polja kukuruza, odlične su nam, usevi su nam odlični, kukuruz je bio malo polegao od vetra i nevremena, međutim već vidim sada da se on vraća na normalu i mislim da će i u tom delu prinos biti dobar na našom oglednom polju. Kažem opet, to su parcele sa punom agrotehnikom, tako da se nadam da će i ove godine kao i prošle godine prinos biti vrlo visok i zadovoljavajući.